Slavkino jaje. Ups, dobar udarac, Stano. Hvala, Ružo. Jedan poen za Baneta i Stanu. To! Vreme je za užin, Ružo. Ne još, Medonjo. Oh, hajde, Ružo, ti si na redu. Treba nam taj poen. Plavka, šta to radiš tamo gore? Čistim. Moja prijateljica Mija dolazi u posetu i želim da sve bude cakom pakom. Oh. Mija, Mija, Mija! Žirići, oh, šta ste uradili? Ovaj posao je tako naporan. Izvini. To! Jedan poen za Baneta i Stanu. Jupi! Pobedit ćemo vas! Varaš se ako tako misliš, grdno se varaš! Ako Bane i Stana osvoje poen, pobedili su. Ma ja ću da smažem jedan ukusan ružin kolačić s ribizlama. Dobro, ovo će da bude udarac za pamćenje. Požuri! Gde li je? Ne znam. Lopta je nestala. Vreme je za ukusan kolačić. Hajde, Mija! Gde si do sad? Mija, Mija, Mija! Konačno! Mija, Mija, jesi li to ti? Šta je to? Jaje, jaje, jaje! Upravo ste. U mom gnezdu je jaje. Šta da radim s tim jajetom? Treba mi ta loptica. Želim da završimo partiju jer ja ću da pobedim. Hoću reći, mi ćemo da pobedimo. Nije ni ovde. Ni ovde. Ni ovde. Kolačići izgledaju ukusno. Hajde, potražit ćemo ovde. Ja ću da ostanem ovde, za svaki slučaj. Hajdemo, Medonjo. Evo me. Jaje, jaje, jaje! O, Plavka! Jaje! To je divno! Misliš? Ali šta da radim s jajetom? Treba da sedneš na jaje. Baš je neudobno i... Šta sada da radim? Samo ti sedi, Plavka. To je jedan veoma važan i ozbiljan posao. A ja ću da se postaram da dobiješ sve što ti je potrebno. Kao na primer? Hranu, piće, šta god poželiš. Jaje, jaje! Ja ću kolač! Ja volim kravnice! Dosta je bilo, žirići. Plavki treba mir. Javite drugarima da će nam trebati njihova pomoć. Ne mogu da razumem. Loptica ne može da nestane. Možda bi nam kolačići pomogli u razmišljanju. Dobra ideja, Medonjo. Drugari, dođite! Šta se događa? Plavka, jaje, jaje! Jaje? Plavka? Brzo, brzo! Požurite, drugari. Plavki treba naša pomoć. Ali šta je sa našom lopticom? A šta je sa kolačićima? Jesi li dobro, Plavka? Tako sam umorna, a tek koliko sam gladna, Nemoj nimalo da brineš, Plavka. Donećemo sve što ti je potrebno. Želiš li jedan kolačić? Njam. Da, mislim da bih mogla da gricnem. I jako sam žedna. Doniću ti piće.
Ouda, ovde je prilično neudobno. Idem po jastuke. I igračke. I obavezno neke igračke. Ništa ti ne brini. Hajdemo, drugari. A kada ćemo da nađemo moju lopticu? Kasnije, Bane. Ovo je važnije. Mogla bih da se priviknem na ovo. Oho! Joho, stigla sam! Plaka! Mia, stigla si! Oprosti što kasnim. Hajde, idemo da se igramo. Ne mogu. Kako to misliš, ne možeš? Našla sam jaje u svom gnezdu i sada treba da sedim na njemu. Zaista? Da! Hajde da mi praviš društvo. Pogledaj koliko hrane. Bit će nam zabavno. Pa naravno. Možeš li da mi raspremiš gnezdo? Naravno. Nešto me svrbi ovde. Malo više. Malo niže. Hvala ti. Prvo traži jastuke, sada i čebence. Ružo, kuda si krenula? Plavka želi da uži na nešto, a ne može da ostavi jaje. Jaje. Šta je sa našom partijom? Pobeđivao sam. Treba da nastavimo. Dosadno mi je! Nisam raširila krila čitav dan! Hajde da završimo našu partiju. Ali, Bane, nemamo lopticu. Koristit ćemo ovo. Nisam baš sigurna. Hajde! Treba da završimo partiju. A Plavki treba mir i tišina. Ostoja je rekao. Ja mislim da si u pravu. Drugari, hajdemo. Čekajte me! Kuda si krenula, Plavka? Jeste li zaboravila nešto? Jaje! Treba da sediš na njemu. Ali ja... Hajde, red je na vas, a meni treba još jedan poen do pobede. Hoćemo li onda da jedemo ove divne kolačiće? Hoćemo. Hajde, zemljene! Plavka, odlaziš? Ne opet! Eno je! Ide prema ostoji! Vi idete sa mnom. Imam ga! Bravo, Ruža! Ovo je naša loptica. Molim? Tako je. Da li je jaje čitavo? Zaista mi je žao, Plavka, ali mislim da je došlo do zabune. Izgleda kao jaje, ali to zapravo nije jaje. To je naša loptica za tenis. Tako mi gnezda dobro je. Znači sve ovo vreme si sedela na teniskoj loptici? Kako je samo bilo dosadno to sedenje. Možda ću jednog dana imati pravo jaje, ali za sada sam raspoložena samo za tenis. Blago, Zekanu! Ne mogu da verujem da smo pobedili, Zekane. Ti znaš da sam ja iskusan igrač. Ružo, da je Plavka dovoljno dugo sedela na loptici, da li bi se izlegla mala beba loptica? Nisam baš sigurna, Zekane.
Nevidljivi prijatelj. Zekane, ne pomeraj se. Oh, ne mogu više da poziram. Mogu li da pogledam? Sačekaj da završim portret. I ne mrdaj. Ko li je to? Ne viri, Zekane. O, zdravo, Medonjo. Zdravo, Ružo. Epa, evo ga. Ko je to, Medonjo? Ne, kud je nestao? Medvediću! Evo me! Medvedić je moj nećak. Provodimo dan zajedno. Zar nije sladak? Jeste. Zdravo, maleni. Hej. Boja. Ovde. Da sam ja na tvom mestu. Ljuljanje. U redu, u redu. Idemo. Wow, šivahan momak. Naslikaću drugi portret, Zekane. Jače! Ptičica! Ja sam Plavka, a ko si ti? Moj rođak, Medvedić. Lepo je vaspitan. A ti kasniš. Tvoje gnezdo. Da, danas je trebalo da zajedno sakupljamo grančice. Oprosti, zaboravio sam. Čuvao sam medvedića. Zaboravio? Najbolji drugari ne zaboravljaju. Ptičica. Plavka. Pa... Ako Medonja ima novog druga, mogu i ja. Stvorit ću jednog. Novog, najboljeg druga. Wow, ovo je loša ideja. Prestani da se mrdaš. Izgledaš sjajno. Dosta, hajde, briši! A ovo su moji dobri, najbolji prijatelji. Ha-ha, Ruža i Zekan. Molim? Ha-ha-ha, Roska kaže zdravo. Roska? Ali ja je ne vidim. Blesane, Roska je moja nova magična, nevidljiva prijateljica. Nevidljiva? Da, ne vidiš jer je nevidljiva. Da. Zdravo, Roska. Zdravo, Roska. Hajde, Roska, pokazat ću ti naše igralište. Ha? Sad je vreme za dremku. Zar nisi umoran, Medvediću? Ptičica! Oprosti što sam te zaboravio, Plavka. Nema veze. I onako imam novog najboljeg prijatelja. Pozdravi se s Roskom. Ona je magična, nevidljiva i verna. Za razliku od tebe. O, ptičice. Ja sam Plavka. Žao mi je, Medvediću. Mislim da Plavka neće da si igra. Igranje. Vozi! Brum, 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 brum.
Lepo ih zamoli i provozat ćete. A ko je taj mladić? To je medvedić. I želeo bi da ga provozate. Naravno, medvediću, samo izvoli. Hvala vam. Odmorio bih se. Uživaj u vožnji. Hvala, drugari. Sladak je. I nestašan. Na spavanje zatvori okice, zadremaj broj ovčice. Ej, konačno zaspao je. Ptičica! Zabavna si, Roska! Ej, Plavka, evo i nas. Hoćeš li s nama? Stani! Zar ne gledaš kuda ideš? Umalo da zgaziš Rosku! Oprosti, ja nisam je video. Zbog toga što je nevidljiva. Hajde, Roska, idemo do mog druga Ostoje. Tamo je tišina. Ptičica! Plavka! Predivan osmeh. Hvala ti, Ruža. Mislila sam na Ostoju. O, hvala ti. Ali i tvoj je divan. Ne pitaj. Ne želim o tome. Šta se dogodilo, Plavka? Ne želi da govori o tome. Zaboravio je na sakupljanje grančica. Sada misli samo na nefaljalog medvedića. Plavka je ljubomorna. Nema da izekane. Mislila sam da ako Medonja shvati da i ja imam novog prijatelja... Rosku? Da, on bi bio... Ljubomoran? Da, i da će da se druži samo sa mnom, ali ne odvaja se od medvedića. Hej, Ružo, gde je medvedić? Sladak je kao šećer. Medonja nikad nije bio ovako umoran. Ptičice? Ptičice! Plavka! Medvedić hoće da se igra sa tobom, a ti hoćeš da se igraš sa Medonjom. Zašto se onda svi ne igrate zajedno? Mislim da bi Medonji bilo drago. Ptičica! Plavka! Plavka! Lepa! Zaista to misliš? Nisi mi rekao da je medvedić zavodnik, Medonjo? O, Plavka! Oprosti mi, drugarice. Prijatelji? Zauvek! Ptičica! Je li gotovo? Hajde, Ruža, pokaži nam! Ta-da! Gde sam ja? Evo! Posle sveg onog posiranja, to sam ja! Ja se odavde ne mrdam godinama. Ružo! Da, Zekane? Ko je tvoj najbolji prijatelj? To si ti. Ali... ako sam tvoj najbolji prijatelj, zašto sam tako malen na slici? Jer su najbolje stvari zapravo malene. Kao kolači, biskviti, jagode, jaja i mentol bombonice. Upomoć! Briši! O,
zekane. Pravimo robota. Vrao! Ne, ne tako, zekane. To stavi ovde, a ono stavi tamo. Pomoći ću ti, zekane. Zašto hoćeš da napraviš robota? Roboti su sjajni, Ružo. Uradit će sve što im kažeš da urade. Može da mi napravi užinu i pospremi nered u sobi. Mogu li da čiste gnezda takođe? Mogu da urade šta god poželiš. Juhu, ima li koga? Zdravo, drugari. Hoćete li napolje da se igramo? Oprosti, Stano. Treba da napravimo robota. Robota? Recimo. Volo bi da imam pravog robota. Ili, još bolje, da napravim zekanobota. Veoma lako. Ne brini, zekane. Napravit ću najboljeg zekanobota na svetu. Pomoći ću. Veoma sam kreativna. Hajdemo, Bane, na posao. Ups! Kako se roboti kreću? Ovako. Pogledaj, Medonjo. Možemo da ga pokrećemo s pomoć ovog automobilčića. A glava lutke će dobro doći za glavu zekanobota. Ovo će biti veoma zabavno. Šta tu radiš? Samo ga olepšavam. Nije istina. Uništavaš ga. Ne želim da pravimo robota od ukrasnog papira. Nisi u pravu. Šta ti kažeš, Medonjo? Pa, ja... nisam baš siguran. Oboje imate sjajne ideje. Jedva čekam da vidim zekanobota, Ružo. Dosta, uništavaš ga. Pšt, slušajte. Ali ulepšavam ga. To je moj zekanobot. Hajde, zekane, da vidimo šta se to događa. Dosta! Šta to radite? Ružo, zekane, drago mi je da ste ovde. Recite nam čije su ideje najbolje. Da, jer Medonja ne može da se odluči. Sviđa mi se ovaj deo. I točkovi izgledaju sjajno. Ovo će da bude najbolji zekanobot na svetu. Ali čije su ideje najbolje? Oboje ste sjajni. Jedva čekam da savršite. Ali Stana ga je upropastila. Banetov robot izgleda kao čudovište. Nije istina. Vidjet ćete ko je najbolji. Napravit ću svog zekanobota. I ja. Medonjo, možeš li da mi pomogneš? Hajde, pomozi mi, Medonjo. Ne. Neće biti nimalo zabavno. Ne brini, Medonjo. Znam sve o robotima. Savršeno. U redu, Plavka. Možeš da pogledaš. Šta misliš? Tako je ružan. Može li da bude lepši? Znam šta ti treba. Odmah se vraćam. Medonjo? Zdravo, Bane. Napreduješ li? Plavka kaže da zekanobot treba da bude lepši, ali ne znam kako. Pomozi mi. Ja ne mogu. Zbog čega? Ako pomognem tebi, to nije fair prema Stani. Ne mogu da vam pomažem. Žao mi je, Bane. Juhu! Pogledaj ova perca. Tvoj zekanobot će da bude najlepši, baš kao i ja. Hvala ti, Plavka. Valjda će se zekanu dopasti. Naravno! Zekan voli mnoge stvari. Svoju ljuljašku, grickalice i naravno voli ružu. Ako sve to staviš na svog robota, sigurno će da bude najbolji. Ako tako kažeš, Plavka, izgleda da su Stanine ideje bile dobre. Moj robot se raspao. Bane je mnogo bolji od mene u upravljanju robota.
Zar ne možeš ni malo da mi pomogneš, Medonjo? Ne mogu. Da vidimo, u čemu je problem? Moj zakanobot se raspao. Aha, zamisli da gradiš gnezdo. Zaista? Tako je. Ni gnezdo ne sme da se raspada. Treba da ga osiguraš sa spoljne strane i to najdebljim grančicama. O, hvala ti, Plavka. Mogla bih i ovim delovima da zamenim mesta. Gotovo. Izgleda da Bane zaista ima dobre ideje. O, Ružo, sada ćemo imati čak dva zekanobota za igru. Svako svog. Naravno, ni jedan od tih robota ne bi postojao bez mene. Zaista, Plavka. O, ovo je veoma uzbudljivo. Jeste li spremni? 3, 2, 1... Sad! Evo! Jupi! Još ništa niste videli. Obratite pažnju. O, ne, to nije trebalo da se dogodi. Naravno, to nije mojih ruku delo. Fantastično! Sjajan je! Čekaj da vidiš što može moj zekanobot. Gledaj. Hajde. Kreni napred. Ne, ideš u pogrešnom smeru. O, stani! Pomoći ću ti! Hajde, zekanobote, pomozi drugaru! To golica! Oho, možda je ipak trebalo da pomognem Stani i Banetu. Epsija! Moj zekanobot se pokvario. I moj. Sad nemamo ni jednog robota. O ne! Ovo su bili najbolji zekanoboti ikad. Žao mi je, zekane. I meni. Možda je ipak trebalo da zajedno napravimo zekanobota. Oprosti, Bane. Oprosti, Stano. Ej, ne plačite vas dvoje. Sećate li se mojih robotskih poteza? Nešto mi je palo na pamet, Medonjo. Znam kako da napravimo pravog poslušnog robota koji se neće pokvariti. Hej, ne virite! Ovo je tajna operacija. Operacija Super Zekanobot. U redu, drugari. Vreme je za Super Zekanobota. Samo napred, Ružo. Evo ga. Kreni napred. Okreni se. Hodaj na jednoj nozi. Ovo je najbolji zekanobot na svetu. Ime mi je Stanabot. Veoma mi je drago. Levo, desno, tanjir s keksićima. Donesi ga meni, molim te. O, moj ružabot je fantastičan, ali volio bih više da je ruža sa mnom. Iako ne uradi svaki put ono što sam mu rekao. Ružabot ne voli lenje zečeve. Ružo, molim te.
Medvedićev svitac. Skačem visoko. Tako si spretna, Ružo. Da, ovo je sjajno, Zekane. Drži se. Ponovo. Jače. I mene, ali ne tako jako. Svesta. O, lepa je. To nije zvezda, to je pravi svitac. Svici lepršaju i golicaju te za nos, medvediću. Istina je. Golica! Tako je slatka. Meni se ne dopadaju, tako su glasne i zuje. Plašim ih se. Ne znam za vas, ali ja idem pravo u krevet. Zekan je u pravu. Vreme je za spavanje. Vidjet ćemo se ovde sutra ujutru. Igraćemo se čitav dan. Laku noć svima. Laku noć. Laku noć. Golica! Hajde, maleni sviče, vreme je za spavanje. O, mislim da ne može da leti. Uzmi. Medvedić je u pravu. Ostani s nama dok ne poletiš opet. Jubi, na igralište! Jutro, Plavka. Još nema Medonje. Uskoro će doći. Juče smo se sjajno zabavljali. Neće ovo da propusti. Juhu! Pogledaj me, Ružo! Nije loše, Zekane. Nije loše! Fantastično je! Hajde, bo medvediću, zakasnit ćemo na igralište. Kili! O, svi nas čekaju. Kili! Možda i Gili hoće da krene sa nama na igralište. O, igralište! Gili jede! Valjda se nisi previše vezao za tu bubicu. Oprostite što kasnimo. Oh, konačno! Hajde, zaljuljaj me! Šta ti je to, medvediću? Gili! Pa to je svitac! Tako je sladak. Ne, skloni ga od mene. Gde si ga našao, medvediću? Ne može da leti. Čuvamo ga dok se ne oporavi. Zar ne, medvediću? Ljulja! Ljulja! Nikad prije nisam ljuljala svica. Medvediću, dođi da skačemo na trambolini. Gili! Ne može da skače. Bolestan je. Ruža je u pravu. Trambolina je isuviše opasna za njega. Ali, dok ti skačeš na trambolini, Plavka može da čuva svica. U šta? Skači! Tako je. Skači! Skači! Ja mislim da je odleteo. Gili!
šta je bilo, medvediću? Svitac je nestao! Kako je odleteo povređenog krila? Trebalo je da paziš na njega, Plavka. Pazila sam, samo je zbrisao. Ne brini se, medvediću. Naći ćemo svica. Tako je. A Plavka može da čuva medvedića dok mi tražimo. Hej, ne idite! Hajdemo, drugari. Ptičica! Zovem se Plavka! Zdravo, deco! Ko je pobedio? Zdravo, Ostoja. Ne trkamo se. U potrazi smo za povređenim svicem. Da ga nisi možda video? Kako izgleda? Žut je, i malen, i svetluca u mraku, i... To je on! Stani! Gili! Dođi, maleni! Meni su svi svici isti. Gili! To je samo buba. Bube nemaju imena. Eno ga! Hej! Stani! Ne di mu da pobegne, Bane. Pustio si ga da pobegne. Dobro sam. Hvala što brineš. Eno ga! Hajdemo! Rekao sam mu da se ne vezuje za tu bubicu, a on mu je dao i ime. Evo ga. Gili. Vrati se. Bubice i medvedi, ovde se svi vole. U našoj bašti ljubavi. Još! Ne mogu više. Hoću da se odmorim. Medvediću! Dođi da vidiš! Hej, medvediću! Vidi koga smo našli. Našao sam tvog drugara, medvediću. Odoh u svoje gnezdo da spavam. Doviđenja! Gili! Da! Ne, ja sam našao svica. U stvari, mi smo. Mi smo. Mi smo ga prvi našli. Mi smo. Ja sam. Da li je neki od ovih tvoj svitac? Ne. Možda je svitac želeo da ode. Sigurno je srećan, gde god da je. Zvuči kao Plavka. Smiri se, Plavka. Ali kako? Grozne su te svetlucave bube. Grozne. Šta se dogodilo? Zašto vrištiš? Evo šta se dogodilo. Svitac. Sela sam na njega. Gili. Znaš li šta to znači, medvediću? Svitac ponovo može da leti. Leti? Učinio si pravu stvar, medvediću. Mesto mu je među drugim svicima. Pogledajte ovo! Gili! Tako je sladak. Zdravo! Znate li šta je ovo? Zekan zuji na trambolini? Ne, ludice! Ja sam mali svitac. Kako se zove taj svitac, Zekane? Gili! Zagolicat ću te. To golica! Prestani, ružo! Prestani! Kada su dinosaurusi prekopali baštu,
Čupo, dolaziš li da radiš u bašti? Da li ti treba pomoć oko toga, Čupo? Izvini, Čupo. Tako dinosaurusi kažu hvala, Rozi. Čupo, rekao si mi da ćeš mi pomoći da okopam cveće. Izvini, Rozi, idem na lov na dinosauruse. Nema ničeg boljeg od uživanja u tišini na suncu. Juhu. Šta si rekao, dragi? Rekao sam, nema ničeg boljeg od uživanja. Ne, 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 to. Zvučalo je kao... Juhu. Ko je to bio? Bo... Trebalo je da vidite svoje izraze lica. Blesavi kameleon. Pogledajte mene, ja mogu da menjam boje. Hej, vratite se. Samo sam se malo šalio. Tražiš nešto, Čupo? Otiske dinosaurusa. Neki od njih i lete. Da li ste videli nekada ovakvog? Svakako da ne. Ko je to? Pterodaktil. To je praistorijska ptica. Ni malo mi se ne dopada kako izgleda. Gde mu je perje? Neka se trka sa mnom. Nema nikakve šanse. Hajde, Čupo, potreban si mi na klackalici. Izvini, Vile, u lovu sam na dinosauruse. Ti si u lovu na šta? Dinosauruse! Sada svi budite tihi, molim vas. Ne želim da me čuju da dolazim. O. Ovo je najsmešnija stvar koju sam ikada čuo. Šta je smešno? Dinosaurusi više ne postoje. Oni su svi izumrli pre nekoliko miliona godina. Šta? Istina je, dinosaurusi ne postoje već veoma, veoma dugo, čak i pre nego što sam ja bio žir. Možda nećemo naći i živog dinosaurusa, ali možda ćemo ići da tražimo kosti dinosaurusa. Vreme je da mi iznenadimo Arčija za promenu. Ali kako? On se uklopi u pozadinu i sakrije. Mi to ne možemo. Gospodine Darti, mi gekoni nikada ne govorimo ne mogu. Imam odličnu ideju. Hajde, uzmi malo. Mnogo ti hvala što mi pomažeš, Holly. Čupa je otišao u lov na dinosauruse. Nadam se da nema dinosaurusa u blizini. Zdravo, Rozi. Imaš li više klopatica da nam daš? Mislila sam da ne želiš da se baviš baštom danas, Čupo. I ne želim. Mi idemo da iskopavamo kosti dinosaurusa. Jupi, kosti, stižemo! Pažljivo, Vile. Ako ne želiš da se isprljaš, nemoj da učestvuješ u lovu na dinosauruse. Hvala na pomoći oko okopavanja. Ali pazi na cveće. Nijedna kost. Ova bašta je potpuno beskorisna. Previše je ovog blesavog cveća svuda. Veliki Medo ima najveću baštu. Zašto ga ne pitate da kopate tamo? Odlično, hvala, Holly. Stvarno moramo da kopamo u tvoje bašti. Ne smeta ti, zar ne? Oh, ne, uopšte. I ja ću da kopam. Ova lepotica je potpuno nova. Mogu da je isprobam. Golica me. A sad, stani pored tog žbuna. Izvrsno, jedva znam da si tu, a neće znati ni Arči. Znači, tako ćemo se sakriti. Veoma lukavo, gospođo Darti. Hvala ti, gospodine Darti. Pazi se, Arči. To je... Dinosaurusova kost! Wow, nema šanse. Čupo, uspeo si. Hajde da idemo svima da kažemo. Čupo? Plava ptico, nećeš verovati šta smo pronašli. Nikada do sada nisam video ništa starije od sebe. Možeš da je dodirneš ako hoćeš.
Čupo, Vil nam je rekao za kost dinosaurusa. Možemo li da je vidimo? Hoću da je vidite kako treba. Kako to misliš? Zapanjite se, oduševite se, ali nemojte da kasnite. Brzo, brzo u Čupin muzej dinosaurusa. Wow! Arči je sigurno ovde negde. Prepoznao bih to hrkanje bilo kad. Pokažimo mu kakvi smo mi gekoni. Ovde sam, juhu! E? Ko je to tamo? Mi! Šta? Juhu! Juhu! O, tartovi! Papa, mislite da možete da prevarite Arčija, a? Ova kost je ležala u zemlji hiljadama godina. Ne, milionima godina. Dok je ja, Čupa, nisam iskopao. Wow. Da, i verovatno je pripadala jednom od ovih. Ne, u stvari, ovom stvarno ogromnom. Wow. Veliki Medo, sigurno si uzbuđen. Velika kost je iz tvoje bašte. Nije to kost dinosaurusa, Rozi? Šta? Ne znam kako da kažem istinu Čupi. Ne želim da ga razočaram. Žao mi je, Čupo. Stvar koju si našao je samo drška mog starog ašuma. Znao sam da nije prava sve vreme. Nema veze, Čupo. To možda nije prava kost dinosaurusa, ali ipak nastavi da tražiš. Čupo, tu si! Stavite vas dvoje! Wow! Šta se dešava? Stavite vas dvoje! To prerušavanje nije loše. Dobro je skoro kao moje. Ali, zar nisi iznerviran što smo te prevarili? Prevarili? Sve što sam želeo ceo dan je da se malo zabavimo zajedno. Aj, karamba! Kako da se zabavimo? Znam igru koju možemo da igramo. Čupo, da li si spreman za lov na dinosaurusa? Drveće je spremno, Rozi. Svaka čast, Holly. Dinosaurusi, spremite se sad! Aha! Ovo izgleda kao teritorija dinosaurusa. Je! Ugledao sam jednog! Rar! U redu, ali sledeći je moj. Wow, velika dino opasnost! Wow! Wow. Ugledao sam ih sve. Najbrže i najstrašnije dinosauruse na zemlji. Bravo, Čupo. Ja sam sigurno bolji lovac na dinosaurus od tebe, Rozi. Brži sam, imam oštro oko, tiši sam od tebe i bolje se šunjam. Čuvaj se, Rozi saurusa, Čupo. Trka predićima.
Spreman si za trku, Zekane. Zekane? Wow, kakav fantastičan brodić. Oh, hvala ti, Ružo. Pobedit ću Baneta ovog puta. Pogledaj. Stavio sam veliko jedro da bi se brže kretao. Zdravo, Ružo. Pobedit ću trci brodovima. Opet. Ovoga puta možda nećeš da pobediš, Bane. Zekan ima fantastičan brod. Zaista, da vidim. To je tajna. Pa nije dobar kao moj. Ja uvek pobeđujem. Još samo 2 sata do trke, Zekane. Idem da pripremim stazu. Wow! Zdravo, Ružo. Hoćeš li da vidiš moj najnoviji trik? Da, ali pomozi mi da ukrasim ostoju. On će da deli nagrade pobednicima. Pokazat ću ti svoj novi trik. Ostoja, dobro si raspoložen. Posetit će me moj drug Ivo. A gde je do sad? Jesi li siguran da dolazi Ostoja? O, da, Plavka, siguran sam. Veruj mi, Ivo je zaista poseban momak. Haha, sigurna sam da ne zna ni jedan bađoničarski trik kao ja. Hoćeš li da vidiš moj novi trik? Pa, gde je Ivo? O, evo ga, tu je. Zar ne, Ivo? Tu sam. To me golica. Wow, to je magija. Šta? O čemu to govoriš? Kako mu je to uspelo? Ivo je kameleon. Oni menjaju boje kad god požele. I tako mogu da se sakriju. Obožavam trikove. To nije trik. To svi kameleoni mogu. I ja želim da se krijem kao ti. Teško da to možeš tako jarkog perja. Ne možeš da ga sakriješ. Naravno da mogu. Vidjet ćete. Pa, Zekan nikada neće da napravi ovakav brod. Hvala na pomoći, Medonjo. To je najlepši brodić na svetu. Zdravo, Medonjo. Zdravo, Bane. Stano, moj brod je sigurno brži od tvog. A ne, ja sam sigurna da je moj brži. Hajde, Medonjo, da ga isprobamo. Kakav li je to brod? Siguran sam da ću da pobedim. Gotovo. Divno izgleda, Ružo. O, zdravo, Plavka. Otkud to lišće na tebi? Sakrila sam se, kao i Ivo. Ne bih baš rekao. Mene niko ne može da vidi, Plavka. A, nije fair. Plavka. Plovi, maleni brodiću. Hej, ne viri. Hoću da vidim Stanin brod. Šta je sa tobom, Plavka? Mislila sam da sam dobra mađioničarka, ali Ostojin drugar Ivo može zaista da nestane. Ma nemoj. Ivo je kameleon. Možda je baš upravo sada kraj tebe, a ti da ne znaš. Svi drugari misle da je on poseban. Nisam. Bane? Hej. Ivo, ja sam Bane. Treba mi tvoja pomoć u tajnom zadatku. Zvuči zabavno. O, ne. Zapravo je vrlo ozbiljno. Znaš li da ja pobeđujem u trci brodićima? Tebi na usluzi, Bane. Idemo. Oh.
je smešno. Dakle, kakvi su brodići? Pa, Zekanov brodić ima nešto okruglo na sebi. Šta li je to? Balon? Tako je. A Stanin brodić kao da klepeće. Ima klapne. Šta još? Nisam baš video. Posao tajnog detektiva je veoma naporan. Klapni balon. Uspeću i ja. Da vidimo. Ovi delovi mi ne trebaju. Plavka? Vidiš me, zar ne? Od uvek sam želela da budem posebna. Ti jesi posebna, Plavka. A šta je sa mojim trikovima? Ivo može sasvim da nestane, a ja ne mogu. Onda pita Ivu da ti pomogne, Plavka. Kako? Hajde, reći ću ti usput. Trka samo što nije počela. Ne! Bane? Da li je to tvoj brodić? Šta se dogodilo? Plašim se da ne izgubim. Napravio sam novi. Ali vidi. Ma odustajem. Nikako, Bane. Najvažnije je da učestvuješ. Neka bude tako. Samo sam želeo da pobedim. Ivo, imam jedan veoma važan zadatak za tebe. I za Plavku. Priprema. Pozor. Ne. Hajde. Stop. Pobeđujem. Zaustavio sam. Hej, pobeđujemo. Potonuće. Ovo nema smisla. Bane, pogledaj. Vidi, vidi, opet vodim. Recimo. Pogledajte, spojili su se. Brodići su odleteli. Uhvati ih, Medonjo. Predaleko su. Nećete ih dohvatiti. Hoćemo. Napred, Plavka. Pre no što dodelim nagradu pobedniku, voleo bih da vam skrenem pažnju na nekog posebnog. Svi znamo ko je ovde poseban. Plavka! Wow. Da nije bilo nje, naši brodići nikada ne bi završili uzbudljivu trku. Pa nije baš tako. A sada nagrade. Prvu nagradu dodeljujem svima vama. Šta je bilo, Bane? Ja sam varao. Ivo je špionirao vaše brodove. Ova nagrada mi uopšte ne pripada. Nije u redu varati. Ali to nam je pomoglo da pobedimo. Svako od nas greši, ali treba biti hrabar i priznati grešku. Neka Bane uzme prvu nagradu, može? Da! A sada je vreme za pravu magiju. Dame i gospodo, kao što vidite, šešir je prazan. Abrakadabra! Ta-da! Nevidljiv sam! Ja sam Zeko Leon! Gde si, Zekane? Evo me, Ružo! Nisam nestao! O, tu si! Ružo! Da li Ivo zna još magičnih trikova? Pa, pitaćeš ga sutra. Ako ga nađeš... Medonja i sneg!
poslednja. Wow! Dobro je da smo iskoristili sneg. Vidi kako je lepo vreme, Zekane. O, nema snega! O, sneg se istopio. Nema više snega! Nažalost. Hajdemo, pokazat ćemo ove fotografije drugarima. Ali hteo sam da napravim Zeku Belića! Zbogom, snegu, do sledeće zime! Proleće! Super! Zdravo, Ostoja. Vidi šta imam. O, divan album, Ružo. Sjajno izgledamo. Krodvanje! Srećan sam što je konačno došlo proleće. Sve je procvetalo. Snaško se istopio. Skoro da je nestao, jel da, Zekane? Zima je iza nas. Bio je divan, Sneško. Bio bi još bolji da je bio Zeka. Sledeće godine, Zekane. Gde je Medonja na fotografiji? O, da. Medonja je spavao. Nismo mogli da ga probudimo. O, da. Medonja uvek spava kada je hladno. Hajdemo, Zekane, da pokažemo fotografije Banetu i Stani. Vidimo se, Ostoja. O, odlično sam spavao. I veoma dugo. Pitam se šta su drugari radili. Nadam se da nisam nešto propustio. To sam ja na sankama. A mi se igramo u snegu. Sneg je bio tako mekan. Evo tebe, Zekane. Zekane, šta to radiš? O, ništa. Ne mogu da napravim Zeku od peska. Ali najuzbudljivije je bilo... Grudbanje! Plavka nas je pobedila. To je zato što sam najbolja. Niko se ne grudba kao ja. Medonja je stigao. O, da. O, to sam ja. Rekoh, zdravo. Medonjo, budan si. Jesi li dobro spavao? Pogledaj naše fotografije u snegu. O, sneg? Padao je sneg. O, da li je padao sneg? Zar si ti sve prespavao? Sneg je bio ovoliki. Grudvali smo se i sankali. I napravili najvećeg sneška na svetu. O, pa ti nikada nisi video sneg. Ne. O, snega je bilo svuda, posvuda. Bilo je sjajno, bajno, fantastično. Zar nisi hteo da nam se pridružiš? Nisam znao. Spavao sam, drugari. Nema veze, Medonjo. Pokazat ćemo ti sneg. Pogledaj fotografije. Pogledaj plavku na sankama. Wow! E tako sam srećna. Svi smo se sankali. Hteo sam da napravim Zeku Belića. Obožavam sankanje. Tako je uzbudljivo. Volela bih da stalno pada sneg. Da, zima je najbolja. O, ja to nikada neću saznati. Medonjo? U redu je, Ružo. Nisi ti kriva što sam spavao. O, sigurno vam je bilo zabavno. Pokazat ćemo kako je zabavno na snegu. Zaista? Ali, Ružo,
Sneg se otopio. Radit ćemo sve što bismo radili u snegu. Hoću i ja da se igram u snegu. Zanimljivo. Hej, pesak je poput snega. Da, možemo da pravimo anđele u pesku. Anđele u pesku? Lezi na leđa i polako maši rukama. Mnogo je teže nego u snegu. Nije tako mekan. Uživancija. Šta ste još radili u snegu? Hajde da napravimo Zeku Belića. Ja bih da radim ovo. 1, 2, 3, kreni! Uj. Izgleda da sanke ne idu po travi, deco. A Sneško Belić? Prvo da se sankamo. Treba da bude klizavije. Znam! Točkovi! Hajdemo! 1, 2, 3, kreni! Barem se pomeramo. Ne vredi. Ne mogu više da vučem. Tako je vruće. Oprosti, Medonjo. Sve smo pokušali. Uopšte nije isto bez pravog snega. Ne brini se, Ružo. Dali ste sve od sebe. Možda i nisam mnogo propustio. Tako je. To je samo sneg, ništa više. Samo sneg! Kako možeš to da kažeš? Bilo je magično. Ups, ne baš magično, već jednostavno bilo je predivno, zaista. Hvala, drugari. Sve ste učinili. Ali, ako nema više snega... Kad bismo samo napravili sneg... Stvorit ćemo sneg! Tako je! Molim te, pronađi Medonju i dovedi ga u voćnjak. Imam jednu ideju. Sjajno! Hajde, Zekane, stići ćemo na vreme. Na vreme za šta? Ispričat ću ti usput. Zakasnili smo. U redu je, Zekane. Imamo dovoljno. Ali treba da požurimo. Srećno, Ružo. Hvala, Ostoja. Ruža i Zekan stižu. Mogu li da otvorim oči? Ne još. Sad. Wow. Cvetni sneg. Doneli smo ti ovo. To je sve što je ostalo od snega. Hladno je. Šta je to? To je sneg koji je ostao od Sneška. Moja snežna grudva. Hajde, Medonjo, baci je. Suviše je dragocena za grudvanje. Ipak ću da je sačuvam. Ali istopit će se. Nema veze. To je najlepša stvar koju sam dobio u svom životu. Hvala ti, Ružo. Grudva! Ups! Pogodio si! Juhu! Meni je baš drago što je Medonja video sneg. Zar ne, Zekane? Zekane? Evo me! Medonja je imao poslednju grudvu, a ti si izgleda... Poslednji Zeka Belić!